Čitao sam priče Tisuć jedne noći. Zamislite sada, jer ja neću moći tu da vam naslikam lepotice redom, slavu im poređem po ekranu bledom. A ko će ih ređat sve iz ovog gnezda, ta više ih ima no na nebu zvezda. O divnih obraza, a oj Bože sveti, poređani stoje kao suncokreti. Tu i rakila mlada što pelcere krade, i sosa što na svakom prstu po deset imade. Tu je Melania, popćirina čerka, ona i ne igra već priliku merka. Tu i frajla Juca, skup sviju milina, a za oca spiru zvezde iz visina. A u sunca ova, ko trabanti verni, poređali s momci, sve kicoši derni. Eto tu je Schreiber Tima, što pogleda holo kad ketušu igra ili kad vodi kolo. A tu je berber Šaca, što u srce dira kad predveče šorom u tamburu svira. Kad bi dalje ređao, daleko bi očao, bolje da prekinem, jer bi priču počeo. Jednom dva popa, ali ne ona dva što su jednom sama na svetu ostala, pa se svaki tužio i žalio da bi mu daleko lakše bilo sa onda nije onog drugog. Ne dakle ta dva popa, nego druga dva. I živeli su u jednom selu u Banatu. Ja vam neću kazati koje je to selo, da ne bi selo ni krivo ni dužno izlago podsmehu, pošto ono nije ništa krivo za ono što se zbilo. Selo je bilo veliko, a imućni parohijani toliko bogati da su mogli ne dva, nego dva puta po dva popa izdržavati zajedno sa njinim popadijama. Oh, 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 oh.
Bilo u selu dobri momaka za ženiti. I lepi devojaka za ženiti. A i Rogljeva je bilo baš dosta, kao i praznika i sve se to pozaljubljivalo, sve duši. A što se zaljubljivalo, to se uglavnom i uzimalo. I kad je već došlo do svatova, nije bilo dobro samo mladi i mladoženji, nego i gospodinu popi, koga su naročito pozivali i najbolje mesto za stolom udavali. Brat Mijo, ne budi vam zapoveđeno, dodajte mi za onog penjira, onu trticu. Tu. Tako. Baš se čudim šta mi fali kad ono... Gospodine Domine, ošte mi dati malo od donjih tamo krofni iz onog tanjira. Pa čini mi se da su one nešto bolje narasle. Hvala. A svaki pop čudo što vole krofni. Je čisto čovjek da ne veruje. Za pop Ćiru pripovedaju da u jednim svatovima, i to za ono kratko vreme do ručka, dok je kuriso domaćici pojeo celu veš korpu krofni. Jugo sam popo, bakštavi vrat! A gde su krofni? Pojeo ih, milostiva. Ta i te vi se šalite! Ta vi ste ih sakrili! I u mene žalosne tolike krofne! Pa iz vaših ruku, pa čovjek ne zna šta je dosta. A šta se selo venčavalo, to je potpuno znalo dužnosti i zadatke bračnog života i krajnjemu cilju. I malo koji dan da ne dođe gospodin pop jednom ili drugom, Arkadije crkvenjak, pa ne počne otprilike ovako. Gospodine, molim vas... Gospodine, molim vas, zdravo vas molim, ovako vas molim da dođete. Čekaju vas pred portom, to jest u crkvi, da krstite novorođenog mladenca muževskog je pola, jel istom? Vuj Iroš. Kako reče? Kako vuje? Iroš, dobio sinčića. Baže mili pa ko jabuka, ovako tako, to kuće i tako li. Kaže isto frau Cvetkenmajerka, jel babica, da ona svoga života tako dete još nije vidla. Ni bez zdravo, pa grlato, moja Ilinka. Kaže, da resko mali bik, čuješ još od vincilirao čaška? Da. Kad udari u dreku, ta čudo jedno čudesno. Da, pa vidim ja da je čudo, vidim. Pa kad brže? A ima već nekoliko dana. Kako to je, znam, da. to znam, nego čekaj, kaj je to bilo? To beš u januar. Yes. A koji smo mi sad? Jul. Babi. E, baš je on Iroš, jer se Iroški vlado. A dobro, šta je tu? Moglo je biti gore. Da šta je tu strašnjiva? Deca, kod deca, to ti je. Pipipipipi, ko da čuva džar buva, da. Kad se popa tako sa krštenja vrati kući, donese svačega. A gospođa popadija radosna, Bože, pa vole popu ko da se tek juče uzeli. Ne bi se menjala ni sa Vice Španovicom. Sad samo da dobiješ još crven pojas, daće Bog valjda i to, ako je pravde na ovome svijetu. Ako je verovati pop Čirinici, taj je pojas malo čudnovato dobio. Samo zato što je dan put u jednom užem društvu pevao pred njegovim preosveštenstvom, gospodinom vladikom, neke mirjanske pesme. Da znate, one na Froncli to u Stambur. Pa se to, Boga mi, dopalo gospodinu vladiki, pa kad je očao u njegovu rezidenciju, on mu posla crven pojas. Ha, ta što gozi od vladike? Ta gospodin spira, ima više sreće nego pameti, uvek se izvuče iz malera, pa makar kakav da je. Taj crveni pojas bio je formalna jabuka razdora između popova, a još više između popadija, jer pop Spira imao crveni pojas, a pop Ćira samo plavi, običan. Pa kad ga ko pita, a zašto vam, gospodine Popo, ne stoji taj crveni pojas na mestu? Kako zašto? Pa di da stoji? Pa nije moj trbuh nagrađen.
i odlikovan pa da na njemu stoji. Već je to moje čisto srce nagrađeno, pa pojas malo odskočio da pokrije i odlikuje. Ko ti još danas neće dobiti crveni pojas? Ta sam mi je crven kad ga vidim, pa i onaj koga spomene. Tu je mislio na onaj slučaj kad je njegovo preosveštenstvo gospodin Vladika vršio kanoničnu vizitaciju po svojoj eparhiji i nije na vreme zatekao pop Spiru na dužnost. A to je bilo ovako. Banuo je dared gospodin Vladika iznenada u selo, a baš je bila nedelja. On pravo na jutrenje. Kad ono, a nema još pope, a zvonilo već. Gospodin Vladika ode u oltar, pa počne on da sluša. Crkvenjak Arkadija kad siđe sa zvonare pa vide ko je u oltaru, lepo se skameni čovek. Al brzo se pribro, pa zamolio starog učitelja Trivuna da drži svoju i njegovu pevnicu dok on časom ne ode. I ko bez duše poletao je pop Spirinoj kući i razderao se u Savlijski vrata. Brzo, maler! Nesreća, zdravo, velika nesreća. Kakva nesreća? Pop, da nije palo ono klatno, pa pobilo jadnu dječicu. Mnogo gore! Mnogo gore! Došli su njegova ekscelencija. Eno, sami ušli u oltar, sami počeli činodejstvenije. Jao, mati moja Ilinka, sami počeli jutrenje. Da je čosavi paterin očenci Stemišvara pustio bradu i brkove i stavio kamilavku po činu svetog Vasilija i došao i stao pred njega i zamolio ga da ga pokrsti i prevede u pravoslavnu veru, ne bi se zaista više začudio pop Spira nego kad je ovo čuo. Grom. Pravi formalni grom iz vedra neba. Brzo, gospodine, ali samo brzo. O, Bogu mi izvonilo. Šta će sad da radi? Daće Bog. Šta će dati Bog? Jao, Spiro, ono što ti brada i brko. Da će Bog sve će to, jel dobro izići. Ajde, lako i tebi da priča, ti ne zavisiš od njega. A šta će ja da radi? Jao, šta će da radi? Ajde, ti sad pametniji od mene, reci mi šta da radi. Ja, ne znam ja ništa, ne znam ja sad, gospodine, kako se zovem. Jao, mati moja. Šta ćemo sada, brate Arkadije? Kako bi bilo, gospodine, onako, kad biste vi kazali da sam ja Baljagi zadocnio zbog bolesti, ja je onako sa njegovom ekscelencijom, nemam ništa, ne zavisim ja od njega nikoliko vetara od opaklije, pa da me vi niste zatekli ode, pa se sami popeli gore i sami zvoli najutrenje i fajrum ti šus. Vrlo dobro, tako ćemo i kazati. I pop Spira se lepo izvuk iz škripca. Poverovo mu Vladika i šta više pohvalio ga za smernost i revnost u službi oltaru i zvonari. A kao vidljiv dokaz tog njegovog zadovoljstva i blagonaklonosti beše onaj crveni pojas na koji toliko vikaše pop Čirinica. Zbog pesme, ni zbog čeg drugog, da bome. Pa sad, ako sam ja zaslužila crven pojas, to je onda i gospodin Spira. No, iako je gospođa Popadija tako govorila, zato ne treba niko da misli da su oni, ne daj Bože, mrzeli. Ne, živeli su oni sasvim lepo, kao što na posledku i dolikuje popovskim kućama, koje treba da služe za primer ostalom stadu i parohijama. Kad bi se šta mesilo u jednoj kući, to bi se slalo i u drugu, s primedbom da nije baš sve ispalo kao što je željeno i molbom da se najiskrenije i bespristrasno oceni kakav je milih prot, štrudla, torta, kuglovi ili tome podobno testo. Jaoj. Znam da će pući odjeda gospoja Sida samo kad bude videla kako je dobar moj kvasac. A ti sem. Gledaj kako je ova štrudla narasla, pa mekana ko duša. Gledaj samo kako je odskočila. Ko Federi u kanabetu. Jedna lepota. Bože, Bože, čisto bi sama odnela, samo da je vidim kako će lice napraviti kad je vidi. Oh, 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 što je dobra. A njena škrudla od prošle nedelje je bila je spljoštena ko slepačka pogača. Ko da je spra mesečine pečena. Koliko će odskakati od zemlje, od one njene pakosti, samo kad je vidi. Ha.
Veštija ona jedna debela. Hvala, slatka. Tako, baš ću vas nešto priupitati, pa ma se vi odmah ljutili na mene. Kako bi bilo da dođem na jedno pola dana, pa da vi mene lepo naučite kako vi to pravite one vaše čuvene buter krofne? Đavo bi sam znao, mene nikako da pođu za rukom, a šta sve nisam radila, pa ne valja. Taman te, pa nije to baš tako. Da ne šalim se, verujte, koliko sam se samo puta sita naplakala zbog njih, verujte, što mi moj suprug zamera, što ne umem tako lepo kao vi. I da znate, slatka moja, da sam ukazala, pa ma se vi sada oma naljutili ovde na mene. A ti što si rekao mu ja uzeo mene? Što nisi uzeo gospoja Sidu kad ti je tako za srce prirasla? Eto, ona je lepša od mene. Aj, deblja! Valjda puter krofne, teli ste reći. Žuže, nosi to! To da, buter krofne, đavo ušao u nji. I ju! Samo tako ću vam pokazati. Ako i vi mene naučite kako se pravi onaj melšpajs što se zove saće od zolje od kvasca. Jer ste vi u tome, moram priznati, pravi. Zato treba imati dobrog učitelja, a ja sam ga, Boga mi, imala. Moja pokojna mama, Bog da je dušu prosti. Ta nije bilo toga testa niti melšpajza što ga ona nije znala zgotoviti. Kad ona napravi ono saće od zolje sa kvascom, ta mogla je i samog cara poslužiti. Pa kako je mene moja mati naučila? E, tako ja sad učim i moju Melaniju. Verujem, slatka, moja Juca tako isto. Zna vam ta svašta. Samo je dare da vidi kako se nešto gotovi. Odmah ona rano moja trči kući pa proba. Ima jednu knjigu, punu ispisanu, lepe korice i piše na njoj poesije. Što je kupio za spomen na prezent gospodin Šandor Jurat iz Kikinde. Nema ništa rukovano, sve prazni listovi. A ona, slatko dete moje, sela pa zapisala sve sosove, čušpajze i melšpajze kako se pravidu. Sve izlenjirala i ispisala. Piše, slatko dete moje, ko kancelarist kakav, isti njen otac, slatka. Ko je uzme, taj će bar znati da ima jednu dobru viršaferku. Rano moja znam. Ja je, verujte, nikad ne delim od moje Melanije. I uvek joj kažem da se samo sa njom druži i na nju ugleda. A kako su živele popadije, tako su lepo živeli popovi među sobom. Malo koje veče da ne dođe pop Spira, pop Ćiri ili ovaj onom. Nekako im i jednim i drugim izgledalo kao da im je propo čitav dan ako se bar uveče malo ne vide i ne obiđu. I tako leti, i tako zimi, tako i baš ovog petka kad i počinje naša priča. Dobro večer! O, kakva sreća, kakva sreća! Ništa drugo nego je došla da vidi šta večeramo. Eba, dobro večer! Slatka moja, baš ko da sam poručila, ta baš dobro! A mi čekali da se vi krenete kod nas. Pa kad vas nema kod nas, eto nas kod vas. Da, da, bilo vam pravo, ne bilo. I u gospodine Spiro, te šta vam sad to pada na pamet? Eto, ja se baš malo čas razgovaram sa mojim popom i kažem, ala da nas hoće nešto sreće poslužiti, pa da nam dođite malko u goste. Čisto mi je pusta i prazna kuća bez vas. E, pa izvolite. Izvolite. Izvolite, sedite i raskomotite se, kao kod kuće. Juco, Dušo i Melani, ajte u sobu. Znam da imate šta da razgovarate. Ano, opet se dere matori magarac. A koliko to izbi? Pa ko bi to još brojio? Udjera taj kako mu je volja. A što ga ne dati da se popravi? Izgleda dobar sat. Mogu bi on još da posluži. Taman te ga dođevala. Šta sve nismo probali i koga sve nije popravljao i nameštao, pa ništa. Ne popravim je. Ajde.
Dođe mi tako ponekad da ga ščepam i tresnem na sokak kroz prozor. Je li to onaj što ste ga još uz Aufstaffirung doneli? Jeste, slatka. E, onda će znati još dobar bio. Danas ni onaj, ni daj Bože. Pa sad, ostarijem. No. Pa se prožio i poludio. Pa lupa sve ko ješta. Ta lupa ko da celo selo gori. A nekad se usići, pa neće da izbija po nekoliko dana. Začuti kao da se sa svima u kući posvađa. E, neće tak da proslovi, pa da mu pored sviju ti tereta obesiš i moju popadi u persu. Čiro! Aj ti, spasi Bog. Naško se mi. Čiro, svakno ti! Ček, Tima Schreiber, pozdrava sam ga po glasu. Reci meni, moja lutko bela, reci meni, moja lutko bela, koliko si imala švalera, koliko si imala švalera, jedan, dva. Tri po sedam, 21, tri po sedam, 21, još osam, eto toliko sam, još osam, eto toliko sam. Ako ga ukevaju paorski momci, neće lako proći. Te znaš da su ga jednom tako izdevetali? Ja videla rođenim očima kako je džavoski perjao sokakom. Pa kako ne bi znao? Spevali ga i u pesmu, znaš? A Šaca Brica dao tu pesmu posle da se publikuje u velikom bečkereškom kalendaru. Ja čitala. A Jelano, sad pulgeri postali švaleri. A je? Kako ti to znaš? Ha? Znam. A ne smedu noćom da idu, a ne smedu noćom da idu. Od vaša kapaurskih momaka, od vaša kapaurskih momaka. Bile vuku pa bulgere dočka djen, bile vuku pa onda pošla cura na sokak, a dragi joj pored nje, pa joj veli čuj mene, čuj me curo, čuj me ti, šta na tvome srcu spi, da li je tuga, da li je jad, da li je kaka momak mlad. Što taj gospodin Šaca lepo peva. Uncut je on dok je berberin. Na selo se polako počela spuštati blaga letnja noć. Niko više živ ne ide sokakom. Izumire polako i bahat ljudi, i topot konja i tandr kola. Jedna po jedna klupa pod bagrenjem ostaje prazna. Rusija ti je najveće carstvo. Oni sa svima ratujedu i sve tuku u ratu. Kad je leto, moće oni nešto i da otrpu pa čutu, ali tuve... Sve tuve i čekaju zimu, jer su, kažu, leti malko mlitavi. Ajde, kato, ajde, zlato, ajde, samo se letati. I kad zasvira se verac, pa kad zakupi mećava, a njima onda dođe ona njina prava snaga. I onda on je njim car. Uzme pa se prekrsti sa tri prsta. Ko mi? Da. A da uzme pa samo itne kapu od sebe i kaže onim drugim carevima od druge vere. Znaš da je on srpske vere. Ko hoće da se tuče, molim, evo tu sam, nek izađem. Voli,
Ali, tako čutu, čutu, ko miševi. Razgovaralo se tu o raznim i mnogim stvarima. O gladnim godinama, kad se šapurika jela i mlela, pa od šapurikinog brašna česnica i vasilica pravila. Razgovaralo se o koleri, o velikim ratovima. A meni se noćas prisnio moj pokojni Lala, laka mu zemlja bila. Došao tako pa stao pred mene naš, a ni nalik na onog živog Lalu. A kere, laju, laju, iz celog komšiluka lepo se pomamile, hoće da ga rastrga. A ti ga braniš? Da, da, ja ju oterala nekim žaračem tamo. Šta li će to biti? Čekaj samo da ti sve ispričam. Tako stao tako pred mene pa me gledi, tako samo žalostivno maše glavom. A ja, jel ko odma ne mogu da ga poznam, a on mi kaže, e moja soko, ne pitaj me ništa, ja sam ti došla iz daleka. Iz daleka, iz tuđa sveta, di peti ne poju, di zvona ne zvone i di se odžaci ne puše, kakva mu zemlja bila. A ja ga pitam, pa jel... U selu nije bilo bog zna kakvi novosti već odavno. Život teče onako monotono i dremljivo, ko život kakve bake u zapečku. Jedina stvar koja je za sada zanimala selo bila je ta da za koji dan dolazi novi učitelj na mjesto starog. Samo sam došao, kaže, tebe da vidim i da ti kažem, soko, da dobro utuviš ovo u tu tvoju glavu. Traži sebi druga, oslonac traži kući, da se ne patiš na tim vašem svijetu. E, onda njega pitam, pa dobro, rode moj, jel, a ko će tebe negovati, i šašulji, ti češkati po tabanima, ako se ja, ne daj Bože, i po treći put udam. A on tebi? Pa on meni kaže, e, moja soko, pa meni žena ne treba. Pa ja tamo i ne znam, jel sam muško ili nisam. Juh. Udaj se ti, samo kaže, pa možda meni više nećeš ni trebati. Ju, sačuvaj me, Bože, i sakloni. Jel pa za koga misliš? E pa sad možda će neko iznenada i banuti. S nestrpljenjem su ga očekivali i stari i mlađi. Mnogi očevi, a naročito mame, već su pravile neke kombinacije. Al mame su to đavolski krile jedno od druge, pokazujući se sve krajnje ravnodušne. Čudno. Što sam ja noća s nevom. Još ni sad ne mogu da dođem sebi od čuda. Ajde, Snevo, moj popa, pa da mi nije čudo. A šta ste to snevali, ako vas smem upitati? Celu celca tu noć sam snevala kako si keglam. Pa sve sa nekim slugama i sa nekim sluškinjama. Otkud ja da se keglam? Keglate? Da, pogledam ujutru sanovnik, a ono... I za sluge i za keglanje stoji jedno isto. Veli, posjetit ćete neko iz daleka i imat ćete gostiju. I sad ja, Bože moj, stalno mislim koli će nam to doći. I kome je stalo do gostiju sad u ovo doba, kad su toliki poslovi? Doći će ti sutra, Griša, Sermijaš, da ti procunja po podrum. Eto ti gostiju. Ajde, diče se. Evo i sad nas to pominje, da krećemo. Ajde, deco, dosta je bilo. Ostavte što god i za sutra. Laku noć, jutro. Laku noć, Melanija. I nemoj ružno da sanjaš. Iju, a šta vam je naspelo na jedan put? Pa došlo mi ono na pamet. I čisto vas predstavljam i gledam, ta kako tako debela bacate kegle. Ženo! O Bogu, Perso, pa koji ti je djavo? Dete spomenu Snevanje. Da kako Snevanje, ti to ludo? Ajde, laku noć. Aj, laku noć, laku noć. Laku noć. Beštija debela, šta je to smislila? Razmišlja Popadija Persa. A da snovima treba verovati i sanovnike kupovati i čitati, iako učeni ljudi snovima ne veruju i viču na sanovnike, uverit ćete se, jer se sve dogodilo tačno onako kako je Popadija Sida snevala i sanovnik joj prorekao.
jednog lepog dana, a baš je bila subota posle podne, stigao je u selo toliko iščekivani novi učitelj. Mladi, tek svršeni bogoslov, došao u selo da zameni starog učitelja gospodina Trijuna, koji je već odavno bio za penziju, iščekivo. A Boga mi je i zaslužio, jer bo kogod je u našom selu naučio da čita i da piše, pa od njega je naučio. Koliko ja pamtim, bit će da je bio kod nas jedno 40 godina. Eno, Mile Kišbirova, Nove, Bistoša, pa i danas ke se ponosi do Ifalu, jel što su bili njegovi đaci. Jer se na platnome spisku u opštini sami bez ičije pomoći potpišu. Slova u imenu i prezimenu istine izgledaju ko ono red deca kad se to cilja po ledu, pa lete jedno za drugim i pade na leđa, a noge im poletele u vis. Ali niko se još nije odrekao svog potpisa. Kakva su da su, moja su. I kaži ti meni, ko je u našim selu pre dolaska gospodina Trivuna znao čitati i pisati? Malo bome. Malo. Pričaju, bio neki Aća, zdravo učen čovjek. Da. A umro je Bog da mu dušu prosti, i to više od pića nego od nauke. A mi ga Paori zvali Aća Šrajder. Kasni pisar, jedna drevna pijanica. A naplaćivo je, naplaćivo je. Za pismo što napiše, dva seksera i to što popije dok pismo napiše. Kome zatreba, taj se samo potrudi. Pronađe ga, dovede kući, pa partiju i bokal pred njega, a već mastilo i peru to je furt nosio sa sobom. Eto, tako se nekad, još dok je car bio kaplan, pisalo i natezalo s učenim ljudima, jer samo je jedan Ača bio u selu. Nekad ni muškarci nisu znali da pišu pisma sinovima, a sad devojke pišu pisma, i te kako pišu, još da znate kome. Baš onomadne tata jednu u kebo kako piše pismo u špajzu. Čujem ja gde nešto ciči u špajzu, pa pođem da vidim da se nije nekakav paco uvati u gvorđi. A tako ciči ja. Kad ono moja slatka kći piše nekome pismo. Ali nije da piše, nego baš piše. Veze, veze po onom pismu, sve nekakve stihove sa nekih, onih medanih kolača. A ja sam se zauzela i smirila ga, spominjući mu staro vreme i neke dere. Da, da. A on, bećar jedan, setio se, pa zadovoljan suče brk, pa mi kaže. A jesam bio, momak, aj šta veliš, ta nije me u tri varmeđe bilo. Kad sam ja video šta je ona napisala, ja zgrabim one vile sreće da su bile drvene, pa za njo. A ona, bež tam u komšiluk. Tu sam se zamukla u komšinsku slamu, pa dok nisu krave došli kući, nisam smela ni nosa pomoliti odande. No, kako stvar na ovom Božijem svetu ima svoje dve strane, dobru i rđavu, to pored ovi tugaljivi strana pismenosti, svet je uvideo da se treba izobražavati. I kad su voleli i poštovali starog učitelja Trivuna, koji je nosio do članaka dugačak pepeljast kaput i oko vrata obmotavao 2-3 puta šarenu cicanu maramu i kašlju i jeo žuta šećera, kako ne bi jedva dočekali novog učitelja, za koga oni koji su ga videli kažu da je mlad i lep i da mu odelo stoji ko katani mundir i da ima lepe brčići da lepo peva. Još kad se zna da u selu već nekoliko godina nije bilo velike promjene i da su najkrupnije i najznačajnije stvari kad neko nekom razbije glavu u kolu ili kad nekom ukradu konje pa nabede bačvane da su prešli Tisu i to učinili. Na posljedku došao i taj dan. Baš je zvonilo na večernje, kad velikim sokakom prođuše jedna kola i u njima jedan mlad čovjek. Muzika.
Černji? Da, kišobran. Ta nešto je manji od vašarskog ringišpila. Kola stadoše pred velikom birtijom, gde samo gospoda žitarski trgovci i poneki kaputaš svraćaju. Ovima kanda nije bilo mesta u sobi. Mora da su mnogo štrapacirali i putovali. I mnogo gazda dosad promenuli, a? Šta li je ono upakovano? To je krevet. A čo bi bolo drugo? Jeste, krevet. I to onaj politiran koji obično stoji u gostinskoj sobi. Iju, kako mu je olinjala jaka od krzna na kaputu. A postava sva rasparana. Šta li mu je ono na fronsle, ponjava ili marama? Umiven, očešljan i iščetkan, novi učitelj se žurno uputio ka crkvi na večernje koje je po njegovom računu još moralo trajati. Ušavši u crkvu, klimno je glavom redom svima za stolovima, nije bilo baš mnogo par staraca i baba koje su najao otprtili u crkvu, samo da bi bar jedno poslepodne danule malo dušom, pa se uputio ka pevnici, i to ka onoj pevnici koju je držao Arkadije crkvenjak. Novi učitelj mu se predstavio i zamolio ga da ga odmeni malo, što je ovaj rado prihvatio, i odmah stavio knjigu pred njega. Dođe red da novog učitelja da prihvati. Kad on zapeva i pusti glas, svi se okreruše ka pevnici da vide ko to peva. Stari Leksa Leceder priđe bliže da bolje vidi i čuje tog slatkoglasnoga. Sušti heruvimski glas, izrazio se kad izašao iz crkve. Pa i sam pop spira u oltaru, jer tog dana je njegov red bio, začudi se kad začu nov glas, pa proviri kroz vrata do oltara da vidi ko je to. Tako se novi učitelj predstavio svojim novim sugrađanima. Kad je večernja svršena, našao se novi učitelj u porti crkvenoj sa pop Spirom i predstavio se. Petar Petrović. Svršeni klirik, izabrani i potvrđeni učitelj za ovo mesto. Milo mi je, parok Spiridon ovdašnji. Mogu misliti da mi je bilo teško rastati se i doći ovamo. Ovo nisu Karlovci. Ovo je selo, mladi gospodine, selo. Svugde je dobro. Znate kako tamo stoji? Pastir ne sme na sebe misliti, nego kud ovce, to jest povereno mu stado, tud i on. A ja sam u neku ruku pastir. Baš tako kao što kažete, da. A posle ako Bog da, i pastir, paroh, bogojažljivim ovcama. Postepeno. Jer ja se nadam, vi ćete se vremenom i zapopiti. Pa naravno. To je ideal i moj i mojih roditelja bio. Samo to zavisi od slučaja, od sreće. Ja, bit ću vam u početku teško. Naravno što ako ste samac. Oženjen još koje kako, jel? A samac vrlo teško. Ne, još nisam oženjen. Niste? Vidim, molim. Čudi se tobož, pop Spira, dobro je znao da je učitelj neoženjen. Još nisam sebi izabrao saputnicu života. Pa to ste vi znači sami došli? Sam, samcit. Pa vi ste to osili u birti? Pa naravno. Pa kako naravno, taman posla. Zašto za Boga? Pa kako zašto, ne šikuje se vama to pored nas tolikih. Ali to je samo za dan, dva, i odmah se selim u školu, a dotle ću se strpeti. Ma kvartir još i razumem, ali da se hranite kod tog Švabe, ne, to mi ne možemo dopustiti. To kod mene nije običaj. Vi ti njega. Nego, mante, to, kako bi bilo da prošetamo kroz selo pa do škole? Zahvaljujem, kakva pažnja, zahvaljujem. Pa izvolite da se krenemo. Elža, dete moje, jel tu ona?
Unun, ma to je novo učitelj. Pa ja kazala da ja vidjela njega kada ušla u veliko birti jako trbuško švabu. Sigurno je bio na večernju i otku to sad baš da se strefi da danas bude pop Spirina Čreda, a ne mo Kirila. I ju, vidi, vidi, vidi će Medved najbolju krušku da izete. Izvolite. Izvolite. Da ne bojite se, neće vam on ništa. Nije on nikog uvijek. Samo se tako važni igra. A, mogu vam se potušti na njega. Znate, neće više da laje ni na žužine kurmakere. A mogu vam reći, nije ih malo. Ajde, izvolite. Ljuca, Fjodo, imamo gosta. Klanjam se, gospođice. Petar Petrović. Učitelj ovdašnji, to jest skoro došavši, novo postavljeni. Vaš gospodin otac imao je dobrotu da me dovede i svrati amo. I sad je njegova, ako smem reći, krivica što sam vas uznemirio u viršaftu, to jest gazdinstvo. Ni najmanje. Ako ko onda mi treba da se izvinimo što u ovakvom neredu dočekujemo gost? O, naprotiv, gospodice, naprotiv. Vas da sam žudeo da se naslađavam jednom takvom slikom. Šta je živine? Pipi, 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 pipi. Pravi Noev komče. Pipi, pipi, Ja, šta vi mislite, koliko je trebalo njih da se rodi, venča, razvenča i umre ovdje u selu, pa da ovako domaćinstvo se stekne. Gdje je mati? E, ne, kod krave. Idi je sinku pozovi, ona i ne zna da imamo gosta. Da vidite vi šta je to, vidite vi šta je to se, pogledajte, pogledajte. Mamo! Imamo gosta. Ko? Novi učitelj. A lepo sam ja vidjela da se keglam. Čedo moje, ljubit majka. Ljubite majka, hajde idi brzo, spremi gost poslušenje. Hajde, Žuža, izlazi i ti, hajde. Sido, naš novi učitelj. Petar Petrović. Milo mi je, a mi baš juče o tome razgovaramo, ja i moj supru, kada ćete doći. Možda se predomislio, razgovaramo se. Valjda je pao na teme da dođe ovdje pa da se zakopa u ovo naše kaljavo selo. Mlad, učen čovjek. I onda dođe sad ovdje među nas pa da se popaori. Pa eto, zar bi i mi živjeli ovdje da ne moramo? O, milostiva, vi slabo šacujete selo i njegove krasote kad tako govorite. Pa i na selu se da sasvim lepo živjeti, verujte. Drugo je selo, a drugo je varoš. Sve je ovdje drugčije. Eto, devojke, da uzmimo na primjer. Ovdje su stidljive, neokretne, ne možeš im klještima reči iščupati. A već od Unterhaltunga ni spomena. A nije da su proste ili zavezane i da ne znaju, nego tako. A u varoši fine... Pa štelung, pa persona, pa klavir s nemeckim arijama. E, to se svakom mladom čoveku mnogo više dopada. Zar nije tako ko što kaže? Ali sjede, nemoj da dosađuješ, gospodine. Naprotiv, naprotiv. Kako ko, ali meni su uvijek više svidjela jedna dobra, prosta, uređena kućica gdje skromna i vredna domaćica ume da vodi gazdinstvo, da prethodi primjerom svojoj čerci, da ova vremenom postane dobra kućanica i vredna domaćica, da pomaže materi u kujni i tome da podobno. Da šta govorite? Ko bi to i pomislio da vam se dopada? Ne, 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 verujte, milostiva, to je moj ideal od uvijek bio. Jedna mala kućica i baštica, prosta kujna, skromna, prosta, ali ukusna jela. Pileća čorba, paprikaš s noklicama, srpska gužvara, pa više ne tražim da jedna domaćica zna svome mužu zgotoviti. Šta je pataka i živine? U veku svom toliko nisam vidio. Sve je to porod i porodica ovog bećara i tučina. Što je taj bio pokacijac? Ušušio se ljubavne čežnje ko kakav provansalski trubadur.
očima nisam mogu da ga vidim. Počelo selo da se ismeva i tako za nekog izvikanog čoveka da kažu Lola, ko popin, patak. E, zato sam naredio da ga ono zakolju. A mene bilo žao. Kud bi bio Viršalt bez patka? Pa sam odlagala njegovu smrt jednako. Učinila sam sve sa svoje strane da spasem život ovom mom vrednom i poleznom štićeniku. Napravila sam u vite onu kecelju od kože. Oparala sam to sa jedne staro drevne kožne fotelje u kojoj još moja pokojna baba Bog dušu da je prosti odmarala svoje kosti. Pa sam pripasala patku tu kecelju i sad se pristojno vlada. A u kući su svi zadovoljni. Taman te ga, izgleda mi s tom keceljom ko kakav pinterski kaf. Milo, gospoje, sidi, Milo, sva se rastopila od miline. I čim ga je vidjela, dopao joj se, a posebno je Milo bilo što je i nju i čerku go zateka u poslu. Znala je ona da je ovo učen čovjek, pa će znati ono što kažu, pogledaj majku, šacu i čerku. A dopao joj se čim ga je spazilo onako učtivi, smeren, isti ko njen popa prije toliko godina, kad je završio bogosloviju Karlovačku i bio u nju zaljubljen, pa je pevao, oj Venero, prelepa boginjo, nad smertnima surova knjaginjo. Hoćeš la gober s kojom i preko? Šic! Da vile te odnele! Juh, juh, prezobrazni! Šic! Ništa to njega ne tagira. On je sam zažmirio očima, razglavio vilice, pa zeva ko kakvi blasirani aristokrata koga se to baš ništa ne tiče. Lopovo na jedan brzobrazan što mi jede veka, a od rane mladosti njegove vaspitavala sam ga ciglu u tom pravcu, da bude tako reći stup kuće, a vidi ti u što se on izmetnuo, to pravi skup sviju poroka. S godinama razvile se u njemu nekake opasne i pogubne duševne osobine. Maman! Da šta, ne od sviju poroka dva najgori. Porok lesovanja i krađe. A što istina, istina je. Krade taj šta stigne i po kući i u komšiluku. I ako je verovati tužbama komšija, nasrće i na živinu, davi komšijske piliće, vreba golubove i konabi, mlade golupčiće, ko kakav stari penzioner. I sam komšiluk je protiv njega i sprema se da ga ubije i začudo je pored svi ti pretnje opasnosti živosti. Mada se jedna komšinica zarekla pred kandilom u kom je goreo najfiniji baraban zetin, tako ne bila ona živa i ne zvala se gospođa Notaroševica ako od njegovog krzna ne napravi sebi muv za zimu. E to bi baš volela da dočekam, toliko da živim. Maman, juh, šta se jedite, badalo? Juh. To nije valjda zbog mačka. I nije. To nije valjda zbog oni preko. Nemoj mi još sad i ti pristajati na ed. Ej, ne znaš ti današnje mladoženje. A onaj ga paor već upeco. Toma čim sam čula za onaj njen san, znala sam i pomislila da je to neka njihova uncutarija. Kobojagi, snevala gospoja da se kegla. Ta oma čim je vidim, znam je i šta misli. Da gledam je ko kroz staklo. Ej, Erža, snago moja. Erža! Neštino jedna! Da dolazi ovamo ko te zovem! I to djuknu. Slušaj dobro i ponavljaj za mnom. Igen, personini. Nisam ja za tebe nikakva neni, nego milostiva gospoje. Otvori dobro uši i slušaj šta govori. E, kušajte malo od ove rakije. To vam je prava, čezvičajna, sremačka šljivica. Kako ono kaže pater i nocenc kad iskapi el sido? Ein Wahrer... Nektar. Diese Slingovic. Hajde, izvolite popiti. Zahvaljujem lepo. Ali jednu čašicu samo. Zahvaljujem. Slušajte, to je meni poslao iz Fruške gore da moj prijatelj. Da samo jednu pijem. Ni kapi, ni kapljice, nikad ne pijem. Da zar je baš nikad niste ni okusili? To nije da nisam, jesam.
ali koliko se sećam, kao utok posle šljiva. Dakle, šljivama za ljubav hoćete, a nama za ljubav nećete. Kaži, al meni za ljubav, gospodine, zar nećete? Al meni za ljubav, gospodine, zar nećete? Vama ne mogu odbiti, ali verujte, i to činim preko principa. Zar to licnu čašicu, pa i nju samo do pola? Verujte, ne mogu više. Odmah osjećam kako štetno utiče na organizam i konstrukciju tela. E pa, klanjam se i molim da me izvinete što sam vas od posla zadržao. Pa ako baš hitate, nećemo vas zadržavati. A sutra? Jel, Spiro, jes ti pozvao za sutra gospodina na ručak? Što da se potuca koje gde? U našu nedelju pa da jede leb s kimom i druga švapska jela. A da bome da jesam. I gospodin je bio tako dobar, pa mi nije odbio. O, molim, molim. Vi ste isuviše gostoljubivi. A sutra je baš Juca Reduša. Ja sam zapamtila sve što gospodin gostovala, pa ću je već narediti. Ona vam ne mari baš puno da čita i da piše, ali da skuva, u tom se ne boji ni jedne svoje vršnjakinje nadaleko. Iju, šta je, šta se desilo? Pozdravilo vas je moje gospoja Persu i moli vas. Jedan nam pacov napravila velika šteta u špajz. Izgrizilo gospona popina čizma i pojelo sve do štrumfla. Ostalo samo štrumflo i štiklo. Pa tat muž zato jeste poslalo mene ovamo da moli vas lepo. Mi ufatiti i date mene samo za jedan noć vašeg notaruža. Kako? Tako zove mačak od ova kuća. Taman te molim vas, to mi onako između sebe šalimo se. Ne znate vi našeg opštinskog notaruša. A odmah ćete ga prepoznati. On ne šilje brkove, nego ih raščešljava. Pa izgleda ko kakav pravi mačak. A naš se mačak opet šeta po krovu isto onako majestetično i gospodstveno ko gospodin notaruš kad ide šorom po zvaničnoj dužnosti. Iger, iger. A ja mislio na celu, svaka kuća ima po jednog svog mačka. Ima, nego naše mačko najdjom fino, joj. Ono jede samo mleko i slanina. Da, to vam je jedna užasna lenjština i čumavalica. Nema domaćeg vospitanija. Da, a po njemu se mogu slobodno miševi i pacovi šečkati i trčkarati. On samo sebe sklanja, a ovaj naš sušta suprotnost. Taj kad se kapricira da uhvati miša ili pacova, u stanju je da zaboravi i na jelo i na piće. Julo, čedo, idi, donesi ga. A je li Erža, dete moje, a kakav je u licu? Je li onako suv ili puni? Suv, a onako bledo u lice. A to je on... Ojam pravo gospodsko farbo. Hat ko šanjika ono apotekarsko kalfano. Kakav kalfa, porušo jedna? Ne zove se on kalfa, nego gospodin asistent. Tebi puna glava kalfi. Samo ti je do anđarenja, nesreće moja. Ali mama... Fin, bled, mladić. Ta zar je to prilika za onu njenu cveklu? On bled, a ona sa onim njenim rumenim paorskim obrazima. Pa ješ onda ono njeno paorsko ime i Juca. Ako hoćete vidjeti, oni tamo stoji idu na kapija. Ju! Šta si uprtila tog mačka? Da nosi ga da ga moje oči ne vididu. Otrovala bi se lijepo. Čio, babuška, ju. Vidi, kako su ga samo zgrabili. Ba,
baš krasan. Fajn, mladić. Kakva bi to prilika bila za moju juku. Kisti and gnedige, jeste čuli? Došao mladi herr Lehrer. Jeste, rekla mi baš naša žuža. Laku noć, frau Gabriela. Oprostite, zakasnila sam za večer. Jesus Marija! Samo bi još ona trebala da nas vidi, ta matora Torokuše. Kisti hand gnedige. I otkud se uvek tako stvori vile odnele? Ta večeras će već celo selo znati za našu nesreću. Maman, uvek preterujete. Čerik, čeri, zelena si ti još, zato tako i govoriš. Nego, Erža, gde si sad opet? Tu. Kaži, šta si još čula i videla? Pa ono najvažnije, da on sutra bude kod ručak na milost. Jesi ti, Erža, dete moje, sigurno da si dobro čula, ha? Ide, on je kazalo i to što vole jesti. Pa mora da kaže siroma kad vidi sam da je zapao meć paore. Pitalo ga milostiva gospoja da li vole pokenes. Prostakuša ona jedna, ti ona zna šta je pokenes. A on kazalo vole gužvara. Pa mora siroma. Taj misli u sebi ma šta, samo da ne ostane gladan. Bome piškote mu i neće servirati. Zaboga, maman, a što se vi toliko krenkujete? To nije to ništa strašno. Hvala Bogu, ima još nedelja, pa eto, može i kod nas dođe. Dete moje, nisi se ti još udavala, pa zato tako i govoriš. Ne znaš ti današnje mladoženje. Taman ga upecaš i da kažeš hvala Bogu, kad ono on isklizi ko čikov. Ej, ne znaš ti rano onu matoru beštiju. Pa nije to ništa u njihovoj familiji. Ama nikako mi iz glave ne ide. Kakav mladić. I kako samo lepo govori. Ko iz knjige. Badava, naša bogoslovija može se pohvaliti kakva vaspitana mladež iz nje izlazi. Pa kako se samo učtivo izvinjava. Kaže, škodit će mi konstrukciji. Jedva je jednu čašicu popio. Siroma mladić, ni sam ne zna šta ga je snašao. Ne, baš mi ga je žao. Pa bogoslavci ne piju, ti znaš. Pa se sećaš kad sam se ja štibuo. Jel si do pamtiš ti to, a? Pa šta ti je? Pa šta ti sebe s njim sravnjavaš? Tvoja konstrukcija i njegova. I bi jaše! Ne, nije nego konstrukcija. Pa ti znaš, Ido, da su one mršave nilske krave, pojele debele. Ej, ne znam, ja bogoslove, nisam ja bio u bogosloviji, jel? Pije on zato što je suv, eto, to ti ja kažem. Eda, Bome, a ja ti kažem, da bi ti ko otac morao drugačije da misliš. Zar ne vidiš kakav bi to krasan par bio? Ajde, ko? Kako ko? Ti ko da si se bunika najeo? Pa naša Jula i gospodin Pera, učitelj. On lep, visok, a ona lepa pa malo niža, a žena i treba da je niža. Sačuje Bože kad je muž mali. Ona su tegla, eto kako ružno izgleda Arsa Grk kad pođe sa ženom u šetnju. Ona visoka ko toranj, on mali snize ko pata. Peš kad se uzme ispod ruke, izgleda ona žena... Iz daleka kad gledaš, ko da vuče ceker sa pijace. Hajde na trećaj koji je što. Idi vidi što je s večerom. Koliko to sati? Deset sati. Više oko moje kuće i okani se mog deteta. I oćem. Ej te momci, ajde meni jednu serenadu. Ajde bar se zrušio, čovek ženu zrušio. Zrušio je, aj sama dala, što s komšijom spava. Ej, joj, joj, joj,
žalostan i maj, kada me vidi moj kompanjon. Zar tako rano? Ta razgovora je bilo i suviše. Valja sutra podraniti. Šteta, ovako faj noć. Valja nam zorom u rit da nasečemo trske, da pokrijemo krov. Jer bo već sramota kakav je, izgleda čupav i odrpan ko Bojtarova kap. Laku noć! Pa zar nećete sutra u crku da vidite novog mladog učitelja? To nek idu da ga šacuju one što ćeri za udaju i madu. Ja. Laku noć! Ovo je kandameni adresirano! Nemoj se jebiti. Imamo dva popa, dve popadije i dve krasne popavske ćerke. Još sutra ćemo vidjeti koja će ga prva upecati. Frau Gabriela, vi? U ovo doba sami po sokaku, šta vam se to desilo? Zadržala sam se nekim poslom u selu. Aj, bila sam kod moje dobre prijateljice Popadije Side. I? Niste čuli najnoviju novost? Da kako da nisam? I videla sam ga svojim očima, eto tako kako vas sad gledim. Baš sam se zatekla pred velikom birtijom kad je stigao. Išla sam kod Palčike da je snahu porodin. Sin, kakva sreća! Vidim ja da vi ništa ne znate. A šta to slatka mislite? Da si sun meglih, vid svečkmerke koja uvek sve zna, pa sad baš ništa ne zna. Da pričajte, slatka, tako sam najgirih. Dakle, znate da je mladi herlerer kako je došao, otišao u crkvu na večernje. Znam, to znam. A bila čreda pop Spirina. I? I pop Spira ga odmah dočepo za ruku pravo svojoj kući i tamo je ostao dok kere nisu noćom zalajale. Mogu da zamislim popadi u Persu, kako se sad jedi. E, slatka moja, razume se, znate, onu staru, ko pre devojci, njemu i devojka, znači frajla Melanija osta na cedilu. I to nije sve? Šta ima još i gore? Ima. Sutra će im biti na ručku, a frajla Juca bit će retuša. Pa to znači gotovo, jao, žao mi je gospoja Perse, toliko se nadala. Pa prirodno, mati ko svaka mati. Kako se ne bi jedila kad je se onaka prilika izmakla ispred samog nosa. Da vidim ja gospoja Sidu. Da je na njenom mestu. Džipala bi od besa, odskakala bi ko feder modrocu u krevetu. Nemojte slat, nemojte da mislite da sam ja na bilo čijoj strani. Ja sam prijateljica i jednoj i drugoj popadiju i ne znam koju već ma volim. Tako se... Rođene da ste. Da, ali kažem vam, a ja što vidim, to je viđeno i punktum. Kažem vam i prorokujem da će čarez mladog herlerera doći do vašara između njih. Ne zvala se ja Gabriela. Laku noć, slat, neću vas više zadržavati. Sutra ću kod vas na jauznu sve potanke ispripovedati. Šta je bilo na ruku, šta su jeli. To. Sve ostale. Ajte, laku noć. I pazite šta sanjate, noćas je pun mjesec. Ne mislite valjda da nama nešto još može pasirati? A sada ne, slatka.